Opa, roza žvaka. Jedva čekam da je probam. A šta je kod tebe? A kod mene je čokoladna žvaka. Jedva čekam da naduvam balon. Ukus je divan. Wow, i balon je ispao super. Pa šta je to? Nemam snage da otvorim pakovanje. Hajde. Zašto neće? Ili ću je slomiti, ili iseći. Da. Šta? Ni to ne pomaže? Dobro, onda ću je istući. Ni to ne pomaže? Ojoj! Šta je ovo? Ideja? Jao, kako? Šta? Eksploziv? Kukavica? Ajde. Otvaraj se. Neverovatno. Ni to nije pomoglo. Ne mogu da verujem. Šta? Ozbiljno? Sve je bilo tako jednostavno. Kako sam smotana. Hvala ti puno. Konačno ću probati ovu žvaku. Jao. Ukus je super. I baloni su ekstra. Jao, Zak, sav si se umazao. Pošto? Baš me briga. Imam ideju. Obrisat ću se hlebom, a onda ga pojesti. Nije loše. Dobro, nastavit ću da jedem svoju žvaku. Mnogo je lepa. Planiram da pojedem sve do kraja, a onda ću naduvati najveći balon na svetu. Takav još niste vidjeli. Jeste spremni? Gledajte. Jao! Ovo nisam očekivala. Jao, sad sam sva lepljiva. Kakav užas. Kako da skinem to? Ajoj, presmešna si. Trebalo si ranije da razmišljaš o tome. Prestani da mi se smiješ. Jao, Britney, gde smo? Treba već da budemo tamo. Hajde, pogledaj u mapi, ne mogu više. Okej, hajde da se zaustavimo i pogledamo. Aha, mi smo tu, a naš cilj je tu. To je ispred našeg nosa. Da, konačno. Kako je dobro što smo našli ovo slatko tajno blago. Cool. Nešto se dešava. Joj, jesmo to u izazovu? Neverovatno. Čokoladna hrana protiv bubblegum. Devojke, šta je kod vas? Liči na medeni žele, ali jedna ima sa ukusom bubblegum, a druga sa ukusom Kit Kata. Hajde, šta pre da probamo? Šta čekate? Ja sam prva. Stiskam flašu. Da. To je predobro. Čokoladni žele. Oduševljena sam. Došla mi je ideja. Uzimam štapić od sladoleda. Ubacujem ga u žele. A sada stiskam. Eto, gledajte. Izašao je sladoled. Predobro. Treba ga samo zalediti. Imam sprej za hlađenje. Da. Zaledio se. Vreme je da ga probam. Predobro. Blago meni. Dobro, sad je moj red. Stiskam flašu. To je jako ukusno. Baš mi se sviđa. Sad ću da naduvam balon. Gledajte. Da, kako moćno. Hoću još. Baš dobro. Treba mi veliki balon. Eto, spremna sam da ga naduvam. Wow, uspelo je. A sad ću ga vezati. Pogledajte, sad imam svoj roza balon. Cool. Jess, ovo je za tebe. Cool, hvala. A ja mogu naduvati još.
Eto, još jedan balon. Izvoli, Jess. A Britney, koliko balona želiš napraviti? Kad ćeš prestati? Jo, Britney, ne mogu više da ih držim. O ne, sad ću odleteti. U pomoć! Jess, gdje ćeš? Šta je to palo? Pa to je čokoladni sladoled. Predobro. Spasite me! O ne! Ptica će sada probušiti balon i pašću! Padam! U pomoć! A sada imate pice. Sofija je dobila samo jednu, ali nije tužna. Ipak je to cela pica. Nadam se da će Sofiji biti dovoljno. A Quentin je dobio 10 pica, dok će sigurno biti dovoljno. A kod Kate je 100 pica, to je nevjerovatno. Nisam sigurna da li će moći da pojede to. Dobro, Sofie počinje, hajde. O da, baš sam gladna. O, ideja. Treba dodati što više sira u moju picu. Odlično. A sad ću sve istopiti uz pomoć vatre. Super. Odlično mire. To izgleda i miriše jako dobro. Okej, vreme je da probam. Wow, sir se tako lepo razvlači. O, sviđa mi se. Poješću svu picu. O da, prelepo. Oduševljena sam. Dakle, ostalo još malo. Quentin, šta gledaš? Možeš da jedeš svoje pice? Super, ali kako da uradim to? O, tačno! Za početak ću iseći pice testerom. Da, a sad ću uzeti 10 komada odjednom i probati. Gledajte, imam pravi sendvič od pizza. Da, tako mnogo ukusnije. Baš mi se sviđa. Mogu pojesti i 20 komada odjednom. To je baš moćno. Devojke, prejao sam. Treba se obrisati. Kate, na tebe red. Hajde. O, da, ja obožavam picu. Dakle, počet ću od gornjeg komada. O, da, to je jako ukusno. Pizza je prelepa. Imam toliko pice da će mi trajati godinu dana. Jo, samo što sam se već najela. O, ideja. Smislila sam kako brzo da pojedem to. Zavrtet ću tanjir sa picom. Odlično, a sada otvaram usta i to je to. Pogledajte, zar to nije genijalno? Umorila sam se. Kate je pojela 100 pica i postala je 100 puta veća. A mi ćemo ti pomoći da pojedeš ostalo. Ne, to je moje. Nisam završila. Jo. Kate je tako smotana. Baci kocku. Hoću tortu, a brže spremite. Tortu? Zanimljivo. Imam jednu ideju. Prvo ću sastaviti tortu. Moja torta će biti plava. Naneću krem. I izravnati ga. Odlično. A sad ću posuti sve plavim bombonama njorc. O, to je prelepo. Ne mogu da odolim. Moram da probam. Odlično. A sad ću dodati malo više tečne bombone. O, da. Tako je lepa i privlačna. O, da. Pogledajte kako to lepo curi. Divno. Ne mogu da skinem pogled. Ali to nije sve. Ostalo je posuti sve pucketavim bombonama Poprox. Uzet ću ovaj prah rukom i bacati ga u tortu, ovako. Tako će izgledati mnogo lepše. To je to. Oho, Etane, imaš aparat sa žvakama? Da, skloni svoje ruke. Dakle, ukrasit ću svoju tortu žvakama. Treba mi roze žvaka. Da, imat ću lepu roza tortu. Sipat ću žvake u centar.
A nekoliko žvaka ću razvaljati oklagijom. Eto, sad imam veliki listić od žvake. Mogu pokriti svu tortu sa njim. Eto, sad je moja torta postala roze. Prelepo. Ostalo je staviti gore malo roze žvake i zalepiti etiketu Hubabube. Na kraju malo roze šlaga i to je to. Ja sam završio. A ja ukrašavam tortu bombonama Maltesers. Odlično, ubacila sam sve bombone u sredinu, a sada vadim KitKat. Poređat ću ga u krug. Tako će torta izgledati još lepše. Divno. A preko ću sipati mrvice od Oreo kolača. Obožavam Oreo. To je to. Moja torta je spremna. A Lindsay, prijatno. Prijatno, Lindsay. Wow, kako cool. Hoću da probam svaku tortu. Počet ću od ove plave. Izgleda ekstra. I ukus je dobar. Da, sviđa mi se. A sad je na redu roze torta. Oho, unutra je žvaka. Super. Sad ću da probam. Mogu naduvati balon. To je baš zabavno. Ostalo je probati čokoladnu tortu. Wow, izgleda odlično. A kakav je ukus? Prelepo, obožavam čokoladu. Divno, Marina torte pobedila, čestitam. O, stvarno, moja torta je najbolja. Hvala, Lindsay. O, pa to je kola, super. Kim ima samo jednu teglicu, to je čak i tužno. A Chloe ima 10 limenka, ona je presrećna. Svi vole kolu, ali Tina je imala najviše sreće. Dobila je 100 slojeva kole. Super, neverovatno. Dakle, Kim počinje. Hajde, Kim, brzo ćeš ti to. Da, nemaš sreće danas. Imaš li ideje kako otvoriti limenku? Da. Ja ću koristiti olovku. Treba dugo trljati poklopac i onda će se kolo otvoriti. Gledajte, nikakve magije, samo TikTok. Uspjela sam. A sada vadim slamku i pijem. O da, kako ukusno. To je to. Chloe, sada ti. Stvarno, važi. Sad ću otvoriti limenku i probati. Obožavam kolu. Taman sam ožednela. Mogu popiti 10 limenka za nekoliko sekundi. U stvari, znate šta? Došla mi ideja. Otvorit ću sve svoje limenke. Da, tako je. Jedna, druga, treća. A zatim ću staviti na njih gornji deo flaše. I sada mogu popiti sve odjednom. To je jako moćno. O, to je baš cool. Chloe, iznenadila si nas. Sad je red na Tinu. Hajde, ti imaš 100 komada. Kako ćeš popiti sve to? Imaš jako mnogo kole. Krenut ću od gornje limenke. Otvaram. A sad ću probati. Wow, prelepo. Gasovi izlaze. Izvinite. O, ne. Kula će sada pasti. Pazite. Ajoj. Sve se srušilo pravo na nas. Kakav užas. Sa njima nešto nije u redu. O ne, sad će pući. Sakrite se. O ne, sva kola eksplodirala. Pazite da vas nešto ne pogodi. Jao, ti ne gotova. Sakrite se ispod stola dok ne prođe. O ne, limenka leti pravo u nas. Morala. To je lizalica.
Ali ja imam samo jedan. Da, ja sam dobila 10 lizalica, to je super. A koliko je onda kod Vivian? Wow, kod mene 100 komada? Nevjerovatno! Kako ću pojesti toliku gomilu? Ima ih baš mnogo. Blago meni. Nate, počinješ, hajde. Da, ja sam dobio samo jednu lizalicu. Sad ću je probati. To je baš ukusno. Sviđa mi se. Čekajte, došla mi ideja. Stavit ću lizalicu između dlanova, a zatim ću potrljati. Gledajte, napravio sam vatru. Goru mi ruke. Prejako sam trljao ruke. Devojke, pomozite mi. Devojke, molim vas. Da. Hvala puno. Tako mnogo bolje. Dobro, nemoj nas više tako plašiti. Okej, sad je moj red. Probat ću svoje lizalice. Imam 10 komada. Smislila sam nešto. Zalepit ću lizalice na svoje prste. Tako je. A sad ću probati. Svaka lizalica je prelepa. Šta? Ej, daj mi još malo, ne oduzimaj mi! Nisam ti dozvolila! Pusti moju ruku! Ajoj, drugari, baš ste čudni. Dobro, vreme da probam svoje lizalice. To će baš dugo trajati. Hoću da probam svaki ukus. Sviđa mi se! Došla mi ideja. Hoću da napravim kišu od lizalica. Ej, prestani, Vivian, dosta! Ej, to baš boli. Što? Ups, a šta mi je to na glavi? Imam rajf od lizalica. Super! Ja, ova Vivian nije normalna. Sad ste dobili pucketave bombone. Miley ima srednje pakovanje. Quentin najveće. A Sophie najmanje. Ona počinje. Hajde, Sophie. Okej, probat ću. Sipat ću malo nezik. Wow! Kako zabavno pucaju. Sviđa mi se. Tako sam brzo sve pojela. Ali imam ideju. Sad ću sipati ostale bombone u čašu sa vodom. Da, tako sam dobila limonadu. Kako sam pametna. Pogledajte kako sjaji. Treba to odmah probati. Baš ukusno. Miley, sad ti. Dobro. Da. To je jako ukusno. Jedva čekam da počnu da pucaju. Jao, kako čudan osjećaj. Ojoj. To je bilo moćno. Koliko bombona je ostalo na stolu. Sad ću napraviti srce od toga. Preslatko. Cool. Došla mi ideja. Polizat ću prst. I pipnut ću tvoje srce. Šta? Ne! Moje srce je nestalo. Quentin, zašto si to uradio? Izvini. Hej, Sophie. To su moje bombone. Marš odavde. Sam ću pojesti to. Dakle, treba će mi levak. Miley, treba mi pomoć. Naravno, hajde. Sipam. Gotovo. Pa, jel ti ukusno? Ne, šta se dešava? Wow, kakav vatromet. Ne mogu da verujem. Da, to je jako dobro. Quentin, tako si smešan.